Dobar dan, moje ime je Jovana, vaš astrolog. Dobrodošli u još jedno druženje na mom kanalu i danas pričamo o tome šta nam donosi tranzitni Mars koji će od 5. jula biti u znaku Bika. Dakle, od 5. jula do 20. avgusta ove godine imamo tranzitni Mars u znaku Bika. Ja svaki put kad pričam o Marsu, ukratko kažem šta on znači i stalno ponavljam da je Mars malefik, da spada u red, naravno, prvih mundanih planeta koje donose određene događaje, i kao malefik u bilo kom znaku on sasvim sigurno ništa ne može da donese prijatno, pa u kakvom god aspektu bio. Evo, o tome smo i prethodni put diskutovali. Znači, čak i da imate neki dobar aspekt na nebu, Mars će uvek doneti neku vrstu, da kažemo, problema. Ako imamo dobar aspekt, kako u natalnoj karti, tako recimo i u tranzitu, rezultati neke neprijatnosti koje Mars donese će naravno biti povoljni, odnosno nećete imati štetu od nekog problema, a ako naravno Mars bude u nekom lošem aspektu prema planetama, kako u natalnoj, tako i u tranzitnoj karti, on će doneti problem koji će ostaviti posledice. E sada, Mars još jednom predstavlja naš motiv za delovanjem. Šta nas motiviše? Predstavlja udove, snagu, namere koje hoćemo da sprovedemo u spoljnom svetu. Predstavlja akciju, agresiju, osvajanje, borbu, rad i napor. Mars takođe simbolizuje moć inicijative, želju i sposobnost spontanog izražavanja, oslikava pravac, on predstavlja naravno i osnovni princip energije, mlade, jake muškarce, vojsku, uniformisane osobe, volju za životom na nekom instinktivnom nivou, predstavlja takođe i bes, ljutnju, konflikte, energiju, kao i prenos energije. Njegova priroda je uvek zlonamerna, vrela, iritirajuća, i bez obzira da ga mi imamo u životnom horoskopu ili ga imamo u tranzitu, on će tu izazivati neku vrstu mini požara, odnosno sukoba, borbe i ostalo. E sad to da objasnimo. Recimo, za sve vas koji imate u natalnoj karti Mars u znaku Ovna, vi imate najbolju usmerenu energiju, jel da, i pravolinijski idete ka cilju. Ja sam gotovo stalno ponavljam, to jeste Mars koji je pun besa, agresije, da kažemo, Mars koji je onako vrlo često prisutan kod ljudi koji kad nešto reše, to se odmah, sad i odmah rešava. Ali ćete videti da sa, uslovno rečeno, dobro postavljenim takvim Marsom, vi imate ljude koji su odlični operativci, recimo ljude koji su jako vredni, koji ne znaju da sede, ljudi koji moraju stalno da budu u nekoj akciji. Oni znaju onako da deluju malo i žustro u odnosu na svoju okolinu, pa ne trpe lenjivce, ne trpe kad je nešto sporo. Recimo, žene koje imaju Mars u znaku Ovna su žene koje vrlo lako iziritiraju i partneri i drugi ljudi, ako su spori i nešto odlažu za sutra, prek sutra. Kod muškaraca sa Marsom u znaku Ovna najčešće imate sportiste, ljude koji izbace svu tu energiju tamo gde treba, odnosno, ili recimo odaberu da se bave nekim poslom koji zahteva mnogo trošenja fizičke energije, ili su to ljudi jednostavno koji kad pobesne, besne i svađaju se tamo gde treba. Daću vam primer. Recimo, sa tako postavljenim Marsom imate muškarca koji će da bude karatista, muškarca koji će biti odličan stolar, što da ne, odličan majstor, čovek, to je otprilike čovek, recimo, zamislite da je to neki limar koji će da tresne onako čekićem i da otera sve do đavola kad je poludio jer nešto ne ide kako treba, ali neće maltretirati druge ljude, jel da? Recimo, taj Mars u znaku Ovna i kod žena, ona može se izviče, primjer radi, u saobraćaju, ali neće maltretirati one koje ne treba. Ako govorimo o znaku Bika, a sada će tranzitni Mars biti u znaku Bika, o tome ću posebno da pričam šta to znači, i reći ću vam da mnogo poznatih ljudi na svetu ima taj Mars u znaku Bika, naravno ima dosta ljudi koji imaju Mars u drugom znaku. Recimo, ako imate Mars u znaku blizanaca, onda će ta sirova energija Marsa biti uglavnom
svedena na saobraćaj, na pretnje, na komunikaciju, na sukobe sa komšijama, onda nekada i vrlo problematične komšije. I dalje da će problem, naravno, u svakoj vrsti vozila, bez obzira da li vozite motor, bicikl ili vozite motorni čamac ili bilo koje prevozno sredstvo da vozite, da će uvek tu neku vrstu problema. Ako imate Mars, recimo, u znaku raka, to je loša pozicija raka, onda se upravo taj bes ili, da kažemo, neka agresija trpi ili u porodici ili u domovini ili vezano za kuću, i vidjet ćete da ljudi koji imaju Mars u znaku raka vrlo često imaju neku vrstu borbe i sa porodicom, ispravljanje, što mi kažemo, krivih drina unutar porodici, ispravljanje nekih nepravdi. Nekad su to ljudi koji svu energiju troše, naravno, ili bes, na neki nepravilan način vezano za kuću. To su ljudi koji se nekada godinama bore za svoj krov nad glavom, onda i u tom stanu stalno nešto popravljaju. Mars u znaku lava daje, to je jedan glumački, ovako, da kažemo, Mars koji naravno da ima svoj vatreni triplicitet, pa i nije tako loš, ali će pre svega dati svu tu silinu, snagu, energiju koja treba negde da se usmeri. Najčešće će dati da je tu u stvari odglumljena energija, sila, bes i tako dalje. Vi tu imate jednog onako dramaturga koji će više pričati nego što će raditi. Mars u znaku device će naravno dati ljude, ako to imate u svojoj karti, ljude koji se stvarno ubijaju od rada, znači ljudi koji sav bes, agresiju ili uopšte fizičku energiju koriste u radu, znači ljudi koji imaju možda čak i neprijatnosti sa kolegama ili na radnom mestu, ljudi koji su stalno u nekoj vatri vezano za posao, ljudi koji generalno mnogo fizički rade. Kada imate Mars u znaku vage, onda to je takođe loš Mars, onda najčešće imate posrednike koji izazivaju sukobe, onda imate stalne sukobe u partnerstvu, bez obzira da li je ljubavno partnerstvo ili u pitanju poslovno partnerstvo, onda imate stalno neku intervenciju, da kažemo, advokata i tako dalje, tako dalje. Uglavnom, bračni život nikada nije miran sa tim Marsom, kao i poslovni, naravno. Kada imate Mars u znaku Škorpije, to je dobra postavka Marsa i vi ste tu sjajni u odbrani, onda vi, recimo, se baš zainatite kada niko ne veruje u vas ili kad je nešto nemoguće, izgurate svoje. Kada imate Mars u znaku Strelca, onda uglavnom svaku vrstu agresije preživljavate na putu, preko granice, pa to čak može da bude, primjer radi, na nekom kraćem putu, ali tu će uvek biti neka neprijatnost. Ta neprijatnost, recimo, može da bude da vas zaustave na granici, može da bude neprijatno sa zakonom u inostranstvu, nekada su to, recimo, i procedure, da, primjera radi, kupite neki apartman preko granice države u kojoj živite, pa da onda oko toga imate pravnu peripetiju. Ne znači da ćete nužno otići u zatvor. Mars u znaku Jarca pokazuje neumerenost, tu je on egzaltiran, pokazuje neumerenost u trošenju energije, sile. To su ljudi koji vrlo često znaju onako da zapnu i sve snage kada nešto naume. I često se dogodi, s obzirom da je to nesvesna energija, energija besa, nekad se desi da imaju zaista čudne izlive besa i besnila, ali su to zato ljudi koji imaju fizičke energije do besvesti. Pa kad vidite nekog čičicu ovako 90 godina koji se penje na vrh planine, znajte da verovatno ima neku poziciju Marsa u Jarcu, jer su to ljudi koji ne odustaju nikada. Ako imate Mars u znaku Vodolije u vašoj natalnoj karti, onda ste ljudi koji najčešće unose nemir unutar kolektiva, unutar prijatelja. Onda, recimo, možete pre ili kasnije budete uvučeni u neku vrstu sukoba u grupama i, naravno, možete da nadrljate zato što branite druga, drugaricu, ili jednostavno, rekli smo da je Mars nesvesna afektivna planeta, da vi bez razloga uđete u kontekst sa nekim ko vam je prijatelj. Generalno, znači, uvek će se agresija odvijati u, da kažemo, nekoj vrsti grupe. Ostali, naravno, ostale pozicije, u kojoj kući Mars, kakve aspekte prave i ostalo, ću pisati scenariju. Kad imate transit i Mars, odnosno natalni Mars u znaku riba, onda ste vi onako od jedne plašljive ribice do jedne ajkule opasni. Znači, vi možete otprilike da se sklanjate,
od neke vrste problema, onda da imate vrlo često neprijatnosti, da kažemo u nejasnim situacijama u kojima ne znate ni ko vas napada, ni zašto vas napada. Takođe i planovi mogu da budu nejasno orijentisani, znači da ne znam u kom pravcu tačno hoćete, ali recimo bili bi sjajni ako upotrebite naravno svu energiju da se izvučete iz situacije u koju ste pre toga upali. Mars u znaku riba vrlo često daje ljude koji se prvo ozbiljno napade pre nego što realizuju neke svoje da kažemo ciljeve. Daću vam primer, radi. Ako pričamo o Marsu u znaku riba, o tome sam već govorila, tu vrlo često imaju ljudi koji imaju snažne noge. Pa evo imamo Dragana Piksija, koji je Mars u ribama, jedan odličan fudbaler, ili Tinu Turner koji ima Mars u ribama, ima i snažne noge i ona je naravno, ja mislim ovako jedan školski primer kako čovek zna da se izbori sa patnjom. Imamo nažalost i loše primere. Primer radi Marilyn Monroe koja je imala Mars takođe, čini mi se u znaku riba u osmoj kući i naravno ona nije uspela da se izbori sa nekom svojom vrstom problema ili da ne kažem samo zavisnošću, nego to su jednostavno ljudi koji zaista često znaju da uleću iz problema u problem. E sad smo mi onako generalno rekli šta znači Mars, ovo još jednom objašnjavam zato što je važno da razumete da znači kad imate malefika, onde god da se nalazi nikad ništa dobro ne donosi i samo će menjati teren. Znači, on će da uvek daje neku vrstu, da kažemo, malog problema koji će se završavati u odnosu dalje na aspekte pozitivno po nas ili negativno po nas, ili će jednostavno ostaviti štetu ili neće imati štetu. Dakle, kogod je rođen na svetu, ima neku, da kažemo, problematiku s kojom će se napad, s kojom će morati da se bori, postoji neki sektor u njegovom životu koji će uvek biti na meti, da kažemo, besa ili na meti nekog problema i tako dalje i tako dalje. Znači, ne postoji nijedan čovek koji je zaštićen toga, kako god mi to gledali. Dakle, 5. jula tranzitni Mars ulazi u znak bika i prva stvar koju je važno da znate da sam bik vlada prvenstveno istokom i severoistokom. Znači, znak bika vlada istokom i severoistokom. Bik vlada bogatstvom, materijalnom sigurnošću, gotovinom, nekim ličnim posedom, nekim ličnim dobrima, prihodima, recimo vlada od novčanika preko nakita, svega onoga šta vi smatrate vrednim, vlada dobicima, vlada i hranom, vlada poljoprivredom, vlada proizvodnjom, vlada i potrošnjom, plasiranjem robe, vlada zemljom i svim plodovima zemlje, vlada zemljištem i samom obradljivom teritorijom. Dakle, glavni događaj narednih, eto da kažemo, nekih mesec i po dana biće vezani za novac, posed, zemlju, hranu, kao i lična, dobra i lična uverenja. Čim se tranzitni Mars kreće kroz znak bika, možete da vidite dva scenarija. Prvi scenario je da se vi ozbiljno pobunite u odnosu na neke lične vrednosti ili ono što vi jednostavno smatrate ispravnim. I ja ću samo dati jednu paralelu, recimo prethodni put kada je tranzitni Mars bio u biku, tamo negde u januaru 2021. godine, vi znate naravno da je prva stvar koje se mi sećamo, dakle ako se dobro sećam, negde u januaru je bio upad u Kongres na Kapitolu u kome je 4 ljudi izgubilo život. Dakle, ono što je takođe važno je da recimo tamo negde sredinom januara 2021. godine holandski premijer i njegova vlada su kolektivno podneli ostavku zbog izveštaja o lošem upravljanju subvencijama za brigu o deci, čime je ugrožena egzistencija više hiljada porodica. Znači, to je takođe nešto što ćete vi prepoznati kroz sam znak bika i toga šta može naravno da se ponavlja. To su ciklusi koji se ponavljaju na svake 2,5 godine. Dalje, ono što je takođe važno je da znate
da kako bik vlada, rekli smo, hranom i ostalo. Primjer radi, krajem januara 2021. godine najmanje 6 ljudi izgubilo život dok je nekoliko hospitalizovano usled curenja tečnog azota u jednom pogonu za pakovanje hrane na severoistoku Džordžije. Ono što takođe možemo da vidimo, da će se stalno ponavljati na svake 2,5 godine neka vrsta, da kažemo, problema koji se tiču jednog istog. Znači, ono što je za vas važno, severoistok, je ponovo ono što može da bude, da kažemo, negde problem. E sada, šta mi možemo da očekujemo s ovim tranzitnim Marsom u znaku bika? Prvo, ja ću vam reći da, recimo, od poznatih ljudi, prva stvar kada ja pomenem Mars u biku, većina ljudi će reći da Hitler je imao Mars u biku, kako, eto, on nije bio miroljubiv. Ni jedan Mars nije miroljubiv. To morate da razumete. Šta više, tako slaba pozicija Marsa u biku, Marsa u vagi, a još gore Marsa u znaku raka, zaista zna da napravi ogromnu štetu. Ako govorimo o poziciji tog istog Marsa u biku koji je Hitler imao, naravno da ćete znati, trebati da vidite da, recimo, on tog Marsa imao do retrogradne Venere u znaku bika, što mnogo menja stvari. Nije svaki Mars u biku isti. Ono što je zajedničko za svakog Marsa u biku je da on lovac na novac. Dalje, da svaki Mars u biku pravi neku vrstu štete kada su u pitanju finansije, kada je u pitanju hrana, kada su u pitanju vrednosti i daje sukob sa vrednostima, bez obzira da li je to po znacima navoda duhovna hrana ili u pitanju ona materijalna hrana. Dalje, recimo, zanimljivo, ja se uvijek setim mog pokojnog kolege Gorana Miletića koji se smejao, pa svaki put kad vidim Mars u biku kaže, e, ovaj će da se izgori od vruće hrane, vrlo često i to može da se dogodi, zašto da ne. Ali s druge strane možete da vidite, kod koga god da vidite da ima Mars u znaku bika, ono što je karakteristično je da su to ljudi koji pre ili kasnije imaju neki problem kako sa finansijama, za koje vrlo, da kažemo, onako naporno rade, bore se za finansije, to su ljudi koji su uvek aktivni da bi zaradili, jel da? Vidjet ćete da oni vrlo često imaju problem u partnerstvu, bikije, naravno pod vladarstvom Venere, koja hoće sve sad i odmah, i vidjet ćete da su to ljudi koji će imati problem sa finansijama. Naravno, važno je da se pogleda gde je ta Mars u znaku bika. Da li je u pitanju prva dekada, druga, treća, recimo ta treći dekan je najgori za svaki znak, jer tu uvek imate grupaciju nekih težih fiksnih zvezda. Isto tako, ako poslednji dekan ili poslednji visoki stepeni bilo kog znaka pripadaju terminu malefične planete, i to će biti još gore. E, recimo, ako vam kažem da tranzitni Mars na kraju bika ima da imaju i tajkuni, da imaju kao Mišković ili lopovi ili ljudi koji jednostavno na neki onako beskrupulozan način dolaze do finansija, pa su vrlo često jako nepošteni sa ljudima sa kojima rade, sarađuju i ostalo, onda će vam biti jasno o čemu pričam. Znači, ni svaki Mars u znaku bika nije isti. Ako, recimo, pogledamo ko ima sve taj natalni Mars u znaku bika, recimo ima Tom Cruise, mi ne možemo da kažemo da je on siromašan čovek, i reći ćemo da je on čovek koji neprestalno radi ka uvećanju kapitala. Onda, recimo, Michael Jackson ima tranzitni Mars u znaku bika, Madonna ima tranzitni Mars u znaku bika. Vidjet ćete da tu problemi sa vrednostima, šta oni vrednuju, šta oni smatraju vrednim ili šta oni smatraju bogatstvom, bez obzira da li je duhovno ili materijalno, nije baš u skladu sa onim šta mi smatramo. Recimo, John Kennedy takođe ima Mars u znaku bika, Celine Dion ima Mars u znaku bika, i mnogi drugi, Charlize Theron. Znači, vidjet ćete da su to ljudi koji jednostavno kod svakog od njih ćete vidjeti neku vrstu problema što se tiče rada, u smislu da, recimo, mogu da preteruju od rada za novac. I ono što je sigurno, da kada imate Mars u znaku bika, ako je
Mars pokretač svega u vašem životu i glavni motiv za vaše delovanje, onda u znaku bika vam je jasno šta je motiv da osoba ujutru ustane i da otpočne dan. Znači, kad imate Mars u znaku bika, vi dan otpočinjete ili ležeći, da vam treba 2 sata da se probudite, jer je Mars, jer je znak bika vlada pasivnošću, hedonizmom, nekada i lenjošću, i to je sve ono sutra, sutra, malo sutra, ili vam je motiv da skočite ujutru i da delujete novac. Pa recimo, ako radite u banci, ako radite u menjačnici, ako radite bilo gde gde ima para, vidjet ćete da će u narednih nekih mjeseci po dana vaš motiv svakog jutra biti e super, sada obaram novi target, idem da se borim za financije i tako dalje i tako dalje. Znači, Mars, što se tiče u znaku bika, može upravo to da da, jer je upravo inicijativa usmerena ka tome. E sad, pošto je trenutno sezona berbe, recimo malina, pa do 20. avgusta će biti sezona mnogih poljoprivrednih, da kažemo, radova, kako tranzit Mars uđe u znak bika, on će sigurno od 5. jula, dakle od sutra, doneti neku vrstu štete u poljoprivredi. S obzirom da Mars ulazi u znak koji je kvadratni od znaka gde se nalazi Saturn, pa imamo tu borbu 2 različita elementa i principa, odnosno elementa Zemlje gde se nalazi Mars u biku, elementa vazduha gde je Saturn u znaku Vodolije, možete nažalost da vidite po celom svetu, ne samo kod nas, da će od 5. jula do 20. avgusta biti praktično, dogodit će se praktično neka velika šteta vezana prvenstveno za poljoprivrednike. To može da ukaže na oluje, što je Mars kvadrat Saturn, može da ukazuje recimo na grad, može da ukazuje na velike poplave, znači sa kombinacijom vazduh, zemlja, naravno i pratećim sekstilom koji će Mars imati sa Neptunom, može da ukazuje na pad cena, može da ukazuje na bes, proteste, i evo već su krenuli protesti u Holandiji. Znači svaka vrsta štete vezano za proizvodnju i vezano za poljoprivredu i hranu će doći na red. Ja se nadam da pod ovim aspektom mi nećemo imati jedan ozbiljan zemljotres u Indoneziji, ali ozbiljan, kad kažem ozbiljan, onda baš onako debelo ozbiljan. Dalje, nadam se da se neće dogoditi ponovo neki ozbiljni požar, koji može takođe u odnosu na nas, znači severo-istočno da se dogodi, odnosno ako pričamo, recimo, ajde, ako pričamo o Evropi, severo-istočno od Londona, znači to može da bude Mađarska, koja odgovara znaku bika, jedan deo Libije takođe, nažalost i jedan deo isto Kube predstavlja takođe znak bika i tako dalje i tako dalje, sada da mi mnogo ne baksuziramo, ali ono što je važno je da ćemo videti da definitivno možemo da imamo, ja nažalost očekujem jedan snažni zemljotres koji može da se dogodi, moguće i na severu Italije. Znači, ako gledamo šta može da se dogodi, nije sigurno prijatno. Kako Mars uđe zajedno sa Uranom u znak bika, kako se pridruži Uranu, nažalost, ovo su aspekti bombaških napada, opet tamo gde se nešto proizvodi ili jede. Znači, to mogu da budu pijace, mogu da budu restorani, može da bude neko mesto jednostavno gde ljudi uživaju i ostalo. Znači, požari, zemljotresi, poplave, pa između ostalog i napadi iz vazduha, bombaški napadi koji mogu da se događaju tu. Zašto mi o ovome pričamo? Ne da vas uplašimo, nego jednostavno da, eto, možda malo povedete i računa. Mars i Uran u istom znaku, u znaku Vodolije, sigurno donose, kao što smo rekli, početak protesta i početke pobune,
koja se ovog puta tiče loših uslova života, egzistencije i ostalog. Dalje, ako govorimo o ovom aspektu, mogli bi, naravno, u stvari u ovoj poziciji Mars i Uran u znaku bika u kvadratu prema Saturnu, morali bi da kažemo da ova pozicija takođe na neki način predstavlja i kidnapovanja. Za kidnapovanje nam je uvek potreban Pluton, koji je sada na kraju praktično znaka, i to što će Mars i naravno Pluton praviti trigon, to samo može da da na kraju neko dobro razrešenje. Ali recimo, eto, rekli smo da može da donese, da kažemo, neku vrstu problema. Ono što je takođe važno je da se neki bivši predsednici, znači, mogu zaista suditi na zatvor zbog korupcije, bez obzira da li će to biti uslovna kazna ili će biti stvarno zatvorska kazna. Znači, to korupcija koja takođe, znači, sve što ima veze sa finansijama, hranom, će biti, da kažemo, negde u prvom planu. Rekli smo da Mars, kroz koji god znak da prolazi, on tu donosi neku vrstu problema. Transitni Mars u znaku bika će ovog puta doneti ozbiljan problem sa finansijama, i jedna dama je prokomentarisala na jednom od prošlih klipova, kaže, najsigurnija investicija je u investiciono zlato. Jest, ali nemamo, ima zaista ljudi, ako mi prvo se obraćamo ovim, ja se prvo obraćam ovim našim ljudima sa našeg gornog područja, ovde sa Balkana, postoje zaista ljudi koji jako teško žive, i Mars u biku sam po sebi predstavlja borbu za novac, borbu za hranu, borbu za elementarnu, da kažemo, negde sigurnost. Malo ljudi, to koliko god su to na prvi pogled mala ulaganja, i koliko god ljudi sa tako malo para ne mogu da žive praktično, porodica ni nedaju dana, oni to ipak nemaju. Znači, neke veće svetske valute će sigurno doživjeti velike preokrete, imaćemo i banke koje će se zatvarati, da li će se o tome pričati ili ne, javno, to je druga priča. Imaćemo jednostavno ozbiljnije, da kažemo, negde probleme. I ono što je zanimljivo, kada transitni Mars uđe u znak bika, najčešće na celom svetu, ja ne pričam sada samo o Srbiji, Balkanu, ja non stop ponavljam da smo mi tako, mi smo prvo porobljene države, mi smo kolonije, i Srbija, i Hrvatska, i Bosna, i Makedonija, znači, osim, ne znam ni da li je i Slovenija još uvek samostalna, ali mi smo toliko beznačajni u odnosu na to šta se na globalnom planu događa, i kada imate Mars u biku, onda najčešća pecaljka koja se plasira ljudima jeste, recimo, neko uvećanje penzija, plata i ostalo, jel da? Dakle, ako je neko krenuo u akciju u odnosu na širi auditorijum, onda će i akcija, da kažemo, negde vlasti po svetu biti to da se ili, recimo, povećaju malo plate, penzije za neki procenat, ili da po belom svetu vam tako malo spuste prividno cene proizvoda, ili vrate, recimo, cene benzina ili nečega, ali je poenta priče da iza toga mi imamo problem koji će ljudi osetiti već u avgustu. A to je, rekli smo da Mars presaje energiju, prenos energije, kada se nalazi u znaku bika, očekujte da upravo negde od, recimo, negde sada od 5. jula pa do kraja avgusta ćemo mi videti da će energije faliti. Dakle, džaba nama da nama neko poveća plate, da vama neko kaže, evo, primjera radi, od sutra vam je plata svima u bivšoj Jugoslaviji po 20.000 evra, a da vi onda zapravo za taj novac koji je neko naštampao za papiriće ne možete da kupite ono što je znak bika. Znak bika predstavlja i začine, znak bika predstavlja hranu, poljoprivredne proizvode, predstavlja energiju, znači predstavlja struju. Kako Mars uđe u znak bika, vidjet ćete da malo će biti kobojage nekih radova na mreži, pa nekih isključenja, pa je to, recimo, u južnim delovima Balkana i otvorenije, pa se kaže, lepo, imate restrikcije struje, grejanja. Ovde kod nas
naravno, što vam je luđe ovaj rukovodstvo, vi imate više zamajavanja ljudi. Od 5. jula do 20. augusta, kako Mars uđe zajedno sa Uranom, u stvari kako počne da pravi društvo Uranu i kvadrat sa Saturnom, ja očekujem seriju odluka koja se ni malo neće dopadati ljudima, vezano je za međunarodne odnose. I uopšte ne samo za međunarodne odnose, nego i međunarodna zbivanja. Ovde je najavljeno krajem septembra jedna, nazovimo je šetnja, šarena šetnja, koja ja ne bi voljela da pokušaju, to nije moj privatni stav, ja ću odmah reći da ja imam i u homoseksualcima i heteroseksualcima, imam ljude koje stvarno volim i koji su divni ljudi, ali bilo kakav povod za konflikt sada nije dobar i bilo kakvo čačkanje mečke sada nije dobro, jer može da napravi zaista znači haos koji će se dogoditi tokom avgusta. Znači avgust i septembar. Od septembra imamo Marsa u blizancima, pa nakon toga i retrogradnog Marsa, o tome ću ja posebno da pričam. Evo, stalno pominjem da pokušavam da nađem vremena, Maja mnogo radi, ja sam trenutno malo na odmoru, malo radim, pa moramo da sedemo Maja i ja to da vam snimimo. O tome ćemo posebno da pričamo. Ono što vam ja sada kažem, da tokom avgusta ćemo imati Mars u kvadratu sa Saturnom, to je jedan od najtežih aspekata, tako slab kukavički Mars, znači koji jednostavno pokušava da sve plati u životu, sve da plati slobodu, da plati radno mesto, da plati ljubav, da ga neko ucenjuje na kraju krajeva finansijski, nikako nije dobar kvadrat koji će se dogoditi sa Saturnom u znaku Vodolije, jer će to doslovce dati borbu zbog samodržanja, pa će dati naravno i da kažemo negde nesreću u borbi, propast za onoga koji izazove agresiju, bez obzira da li je to recimo neki batinaš, evo ja recimo izađem napolje pa se nešto derem, izazivam agresiju, kogo da izaziva agresiju, uključujući one sa vrha lanca ovde kod nas, znači da će definitivno borbu, izlazak iz tlačenja. Da će i seriju lomova, seriju povreda, seriju, to je aspekt koji između ostalog znači nož u leđa, osjećaj gubitništva, poraza, da će i, da kažemo, neku vrstu problema koji će se događati kroz stare ljude ili će se jednostavno vratiti neki dugovi iz prošlosti, ovoga puta zaista finansijski dugovi ili neki dugovi koji se tiču finansije, da vi u jednom momentu možete da bukvalno padnete. Ja sam u prethodnim videoklipovima napomenula da što se tiče nas ovde Balkana, ja ne vidim da ćemo mi imati od zime bilo kakve ozbiljnije sukobe, neke katastrofe. Ja to pričam, evo vratite na mom kanalu tamo od početka COVID-a, non stop, tad sam malo aktivnija, stalno pričam. Nećemo mi ovde crći od gladi, imali smo mi 300 puta gora vremena, Evropi, zapadnoj, neće biti dobro. I to je ono što moram još jednom da napomenem. Znači, Evropi, zapadnoj, neće biti dobro. Ako govorimo o tome gde će biti sada, da kažemo, najviše nepogoda. Rekli smo da nepogode možemo da očekujemo, recimo to je primjer radi sever Afrike, pa primjer radi Tripoli, pa onda možemo da gledamo recimo gore Mađarsku, pa možemo da očekujemo da i deo Poljske može da bude u problemu. Znači, rekli smo gore, ako pričamo o ovoj Americi, recimo primjer radi država Breskve, ako se ja dobro sećam, i Džordžija može stvarno da ima problem. Onda uopšte čitava zapadna Evropa će biti u problemu. Biće u problemu i Engleska naročito, i oni će biti u problemu. E sad, stvar, ako pričamo o tome šta je sa nama ovde u našoj okolini, Mars u znaku bika uvek probudi vulkane.
vulkane, recimo u Italiji, vulkane, recimo velike požare u Španiji, ne daj Bože. Znači, generalno može da se dogodi kod nas upravo to da kap prelije čašu i da se jednostavno dogodi veliki sukob koji nama nikako ne bi trebao svakako. Znači, ono što je takođe bitno da se zna, znači još jednom, znači eksplozije gasa ili da kažemo negde veliki požari ili velike štete na poljoprivrednim dobrima je ono što se očekuje do 20. avgusta. Ono što je malo prijatnije da će klima sigurno biti prijatnija i neće biti preko 40, ali neće biti, ja bih rekla da ovde negde do kraja septembra se neće temperatura spuštati ispod 30, tako da vi koji volite leto uživajte. Mars u znaku bika, naravno u kvadratu sa Saturnom, može da daje ta nagla na oblačenja, promene vremena, grad, štete i ostalo. Znači, ja ne očekujem da će temperatura padati na 18, 19, 20, skoro do polovine septembra, ali će biti prijatnije. Što se mene tiče, za mene su i to ekstremno visoke temperature do 30 stepeni. Tako da, eto, to možete da iskoristite. Kako mi, šta sad ovo znači što sam ja vama pričala? Znači, ovo je neki opšti presek. Šta nas čeka u nekom narednom periodu? Naravno, zaboravila sam da još jednom napomenem da ovo daje ozbiljne oscilacije na berzi, probleme sa kriptovalutama. Evo, o tome pričamo od 2018. Sada se juri ova Bugarka koja je pobegla sa nekim silnim parama. Biće i drugih problema i vidite kako Mars uđe u znak bika, napravi kvadrat sa Saturnom, padaće deonice vezano za Facebooke, za društvene mreže, da ih ne pominjemo, i za sve ono što nije stvar bez koje ljudi mogu. Vi ćete sad reći da mnogo mladih ljudi ne može zamisliti dan bez društvenih mreža. A ja ću vam reći, pa društvene mreže ne možemo da jedemo. Sve ono što, uslovno rečeno, bez čega se ne može, to je hrana, onda da kažemo negde i resursi u smislu gasa, struje i ostalog, će ovoga puta biti, da kažemo, negde na mnogo, mnogo većoj potražnji, a sve ono bez čega se može će padati. Takođe, pred ulazak ovog Marsa u znak bika, pošto bik sam vlada berzom, možda bi trebalo da kažemo da evo upravo zlato koje smo mi pominjali, investiciono zlato, ja očekujem da tamo negde da će biti padova što se tiče zlata, ne velikih, ali će biti padova što se tiče zlata. Onda očekujem naravno da će i čelik padati, ozbiljno padati cena čelika, cena gvožđa na berzi. Ko od vas se igra na berzi ili možda ozbiljno trguje, čisto da znate da će biti ovako ozbiljnih padova što se tiče metala. I naravno da sve ono što ima veze sa prehranom i osnovnim namirnicama, bez obzira da li nam to javno prijavljuju ili neće da nam kažu, vidjet ćete, inflacija uveliko u toku, uveliko. Juče mi je rekla Nemica da se njena baka, koja još uvek živa, ne seća da je bila takva inflacija u Nemačkoj od kraja Drugog svjetskog rata, nažalost. Ja svaki put kad vam prenesem neku informaciju od prijatelja, ja se unapred ogradim pa kažem, evo, to je informacija koju je meni neko preneo. Znači, inflacija po čitavoj Evropi, nažalost, i ovde kod nas na Balkanu, je ono što ja sad očekujem. Ne zaboravite da recimo Bosna, pa evropski deo Turske, takođe predstavljaju znak bika. Mađarska, naravno, deo Poljske, naravno. Znači, ako govorimo o tome, eto, valjalo bi čisto da ne da se ulenjimo pa da iskoristimo taj Mars u biku time što ćemo svu snagu da okrenemo ka jelu i piću, ali bi vam rekla, iskoristite svaki trenutak da boravite u prirodi i naravno svaki trenutak da ogrete kosti, da se možda malo odmorite, pa onda od kraja
avgusta ulazimo u potpuno novi ciklus. Toliko za ovaj put od mene, vrlo brzo, eto, obećavamo i Maja i ja, vrlo brzo pregled šta nas na mundanom političkom planu čeka u narednom periodu. Prijetan dan!